Zdravo, dragi blizanci, ovo je vaš horoskop za decembar 2023. godine. Ono što će definitivno uticati na sve nas u decembru 2023. godine jeste retrogradni Merkur. Merkur je retrogradan od 12. decembra do 1. januara. Kako će se konkretno ova retrogradnost odraziti na vaš znak? Ostanite do kraja ovog videa. Ukoliko do sada niste pratili moj YouTube kanal, zapratite me. Ukoliko vam se video bude svideo, lajkujte i možete ostaviti komentar ispod do ovog videa. Dakle, ono što će definitivno obeležiti decembar mesec jeste retrogradni Merkur. Merkur je retrogradan od 12. decembra do 1. januara i on je retrogradan u vašoj osmoj kući. Merkur je planeta koja se odnosi na trgovinu, komunikaciju. Ovde u osmoj kući odnosi se na vaš odnos sa drugim ljudima, dakle na banke, potpisivanje ugovora, na priliv novca od drugih ljudi. Budite veoma pažljivi ukoliko potpisujete neki ugovor, više puta pročitajte to što nameravate da potpišete, konsultujte nekog. Osma kuća se odnosi na banke, osiguravajuće društva i osma kuća se odnosi i na novac koji dolazi od drugih ljudi. Možda će vaše očekivanje biti izneverena, možda ćete očekivati da će vam neko dati neki novac, neki član porodice ili neko iz vašeg okruženja. Možda neko treba da vam vrati dug, pa vam neće vratiti dug na vreme. Dakle, naglasak će biti na osmoj kući. Zatim, Mars i Sunce se nalazi u vašoj sedmoj kući, kući braka. Imajući u vidu da se Merkur nalazi do 22. U Jarcu, a 22. ulazi u znak Strelca i također se nalazi u vašoj sedmoj kući, u decembru mesecu će definitivno naglasak biti na vašoj sedmoj kući. Možete planirali neko putovanje sa bračnim partnerom, pa će doći do odlaganja tog putovanja ili će doći do izvesnih nesporazuma u vašoj vezi. Dakle, ili će doći do nekih izneverenih očekivanja. Definitivno u ovom periodu bit će izvesnih turbulencija kada pričamo o vašoj kući braka, odnosno o vašoj kući partnerstva. Zatim, ukoliko u ovom periodu od 22. decembra do 1. januara planirate da uđete u brak, možda bi bilo dobro da to odložite za period posle 1. januara. Naravno, nekad neke stvari nije moguće odložiti, ali možda ovo nije najbolji period za ulazak u brak. Prve tri nedelje u decembru Sunce se nalazi u Strelcu u opoziciji sa Blizancima i ima uticaj na vaš odnos sa drugima, na dakle, partnerstva, na brak, na vaš odnos sa drugim ljudima. U decembru mesecu, kao što sam rekla, Sunce i Mars se nalaze u sedmoj kući, a 12. decembra mlad mesec je u vašoj sedmoj kući takođe. Dakle, to su neki novi planovi, neki novi ciljevi koji su vezani za brak, odnosno za vaše partnerstvo i oni će se odraziti na naredni period od četiri nedelje. Moguće je da u ovom periodu, ukoliko ste sami, a imamo Sunce i Mars u sedmoj kući, da započnete novu vezu, odnosno da se neko novi pojavi, u vašem životu. Venera, planeta ljubavi, je u Škorpionu od 4. decembra do 29. decembra u vašoj šestoj kući. Vaša šesta kuća je kuća zdravlja, dnevne rutine, ali takođe nekog rada na sebi u smislu ulepšavanja. Možda ćete želiti
morate da nešto promenite na sebi da biste bili transparentni. Možda ćete se odlučiti na, na neki tretman lica ili da nešto eto, promenite, da sebi priuštite neku garderobu, nešto promenite u svom imidžu kako bi bili to privlačni i odnosno transparentni. Kao što sam rekla, mlad mesec je 12. decembra u vašoj sedmoj kući, a pun mesec, dve nedelje nakon toga, 26. decembra je u raku u vašoj drugoj kući, odnosno kući prihoda, imajući u vidu da je to u opoziciji sa osmom kućom. Moguće je da ste očekivali neki priliv novca od osiguranja ili od nekog člana porodice, a veoma je verovatno da do tog priliva novca neće doći ili će to biti odloženo, a imajući u vidu da se Venera nalazi u vašoj šestoj kući, možda ste planirali da taj novac uložite u sebe, u promenu svog imidža, ili ste možda planirali da taj novac uložite u neke svoje nove planove, odnosno neke nove, svoje nove ciljeve koje će morati da budu odloženi, imajući u vidu da tog priliva novca neće doći. Dakle, definitivno u decembru mesecu naglasak je na vašoj sedmoj kući, kući partnerstva, i takođe na osmoj kući, odnosno kući vašeg odnosa sa drugim ljudima, bankama, osiguravajućim društvima, novcu koji dolazi od drugih ljudi. Kada govorimo o zdravlju, želit ćete da više radite na svom zdravlju, da budete fizički aktivni, ali takođe da budete vidljiviji i radit ćete više na svom fizičkom izgledu. Neki od vaših planova se neće realizovati, pošto će vaša očekivanja delimično biti izneverena ili odložena zbog odlaganja priliva novca koji dolazi od nekih drugih ljudi, da li su to članovi porodice ili je možda reč, ne znam, o naplati nekog novca koji očekujete od strane osiguravajućeg društva, ili pak ste namjeravali da podignete kredit, ali možda niste uspeli u svojoj nameri. Dakle, drage blisnici, ovo je bio vaš horoskop za decembar 2023. godine. Nadam se da će vam ove smernice pomoći da imate što bolji i uspešniji decembar. Mi se vidimo uskoro u nekom mom narednom videu. Ćao!